Gradilište u Plani, gde je počela izgradnja ulice Ive Andrića, obišli su predsednik opštine Saša Paunović, predstavnici direkcije i mesne zajednice i tom prilikom razgovarali sa stanarima o ovoj i investicijama koje predstoje u selu značajnim za meštane. Ulica čija je izgradnja započeta ovog trenutka jeste ulica po programu iz prethodne godine i po tom programu treba završiti još ulice u mesnoj zajednici Trešenica i Svojnovo, a u ovoj godini imaćemo izgradnju po novom programu još 22 seoske ulice. Dakle, ako sve bude po planu, ako izvođači budu u stanju da ispune zadate obaveze po ugovoru, onda ćemo imati do kraja godine izgradnju čak 25 seoskih ulica. I u prigradskim naseljima, tamo gde su rešeni imovinsko-pravni odnosi, biće izgradnje ulica, kao i izgradnje vodovodne i kanalizacione mreže, dok će u samom gradu biti rekonstruisane pojedine ulice za koje se projekti privode kraju, rekao je Paunović. To znači da intenzivno radimo na tome da rešimo i imovinski probleme u prigradskim naseljima i da što pre završimo i preostalu infrastrukturu i u ovom delu samog Paraćina, a rekonstrukcija ulica usledit u samom gradu tokom godine. Projekti se sada privode kraju, usledit javne nabavke. Jedan deo ulica biće izgrađen i kroz sufinansiranje sa Republikom po konkursu na kome smo prošle godine dobili sredstva za rekonstrukciju jednog manjeg broja saobraćajnica i u drugom delu imaćemo, kako se očekuje, i rekonstrukciju ulica kroz zamenu i vodovodne mreže po programu za unapređenje vodosnabdevanja, pošto je poznato da smo u ovom velikom programu sa Nemačkom razvojnom bankom koji će trajati više godina i kroz taj program jednim delom je predviđena i zamena vodovodne mreže u samom gradu, što podrazumeva naravno posle toga i rekonstrukciju postojećih gradskih ulica. To je i razlog zbog čega smo do sada čekali sa nastavkom rekonstrukcije gradskih ulica i očekujem da to bude mnogo intenzivnije u narednom periodu. Dragan Ristić, predsednik Saveta mesne zajednice Plana, ovom prilikom je naglasio da je za poslednjih 12 godina u Plani asfaltirano 14 ulica. Asfaltiranjem ove ulice Ive Andrića, kao i asfaltiranjem ulice Vojvode Stepe, za koju je takođe urađen projekat, koja se takođe planira u narednom periodu da se i asfaltira, biće asfaltirano nešto više od 7 kilometara svih tih ulica. Posle toga ostaće samo još 3 ulice koje su duže od 100 metara. Tu pre svega mislim na Grobljansku, za koju takođe postoji veliko interesovanje da se asfaltira u periodu koji sledi. Znači, ići će ulica Teslina i ići će ulica Cara Uroša. To su znači te 3 koje su duže od 100 metara, sve ostale su znatno kraće. Takođe, pomenuo bih da nas u periodu koji je ispred nas očekuje i plan detaljne regulacije našeg groblja, gde takođe predstoji dosta posla. I predstoji nam uređenje centra sela, odnosno najpre izrada projekta radi uređenja centra sela i očekuje nas dalje proširenje vodovodne mreže. Urađen je već projekat za proširenje vodovodne mreže za naselje Serevac, pa će u nekom narednom periodu i taj deo biti urađen. Meštani su zadovoljni i očekuju da predviđeni poslovi budu završeni u roku, a nadaju se završetku još nekih za njih značajnih poslova u selu. Ova ulica je, da ne kažem sad, možda najpismenija, ali su ovde poteklo, iz ove ulice potiču 6 đaka generacije, 10-ak Vukovca, 6 studenta, od kojih neki studiraju na Beogradski univerzitet, neki na Kragujevački. Znači, to je ulica mnogo gusto naseljena i ima 13 muški, 15 deteta, ne znam ni da izbrojim. Imamo i po 3, po 2 u domaćinstvu. Možda je trebalo i pre ta ulica zbog tu decu, ali nije zakašnjeno, još nisu prerasli. Tako da se nadamo da će se to završi i da će za deca budu zadovoljna, a mi stari, nama već dosta je ovoliko. Kako se čulo u razgovoru, u Plani je izgradnja ulica, pored dovođenja pijaće vode, odnosno izgradnje vodovoda u selu, sledeća najveća investicija koju opština sprovodi u toj mesnoj zajednici.